dobar dan ljudi, Dumuc TV ovdje. Danas ćemo igrati FIFA 17. Znači izaberemo neku ligu. Ovo će biti 5. video u danu. Znači, 4. Čuti bre, pardon. Ovako, 5/4 ne znam ja. 5/5. Igrat će se, moramo da izaberemo ligu. Sad, po meni, najbolja Bundesliga, je ovo malo teško, nije baš ono, ali najbolja liga na svijetu je, ja volim, meni su Bundesliga najviše, ovo je američka ona glupa. Gdje su ovo, Premier Liga, ajde ovo, to ću. Sa koji, Bayern, ono, treba neki grb iz Bundesliga. Biću nešto, ajde, čekaj. Setim nekog omiljeni klub, da, iz omiljenog kluba. Gdje mi je, zaboravio sam, ili koja beše liga italijanska, inače omiljeni klub mi je Juventus. Nije Real Madrid, što je, ne mogu da ga nađem, Liga International, League 2, onda evo ovako. Ajde, izabrat ću, čekaj, možda je ovdje. Da, ovdje, promenio sam ime. Evo ga, Juventus, select, nešto volim Juventus. Brb, i zašto je moj omiljeni, zamisli dobijemo Lewandowskog ili Roysa. Ovako, sad ćemo da igramo jedan penalti. Počinjemo. Sad dok se učitam, ajmo da malo pričamo. Ali već brzo čitao, tako da ne moram. Trolovala me igrica. I ajde bre, još 2%. Sve dok se čita 2% treba 2 godine. Ja to najviše mrzim kada baš onako i onda treba vam 3 sata da se učita ono poslanje. Evo ga. Tako. Ajde, 1%, ajde. Inače, ovo će biti 4. ili 5. video kao što sam rekao i snimat ću još jedan. Na 4. video snimat ću još jedan video. I ja ne znam šta da snimam, tako da pišite u komentarima. To je moje fanove, a ne vam baš toliko. Inače, pišite koju igricu, ne znam, ono. Inače, se moramo čekamo. Vidite što se čekate ovoliko. Pardon, vidite? Znaš bre, vidite, to je moj pas. Pardon, izvinite. Četite bre ova tenčina ovdje neka. Evo ga, penalty kick. Okej? Mekan, evo continue, okej. Što sad? Dobre, idemo, Hazard. Okej, Hazard. Hoće tu? Pardon, izvinite, nisam penalty. Idemo penalty kick. 3 od 3 gola. To. 3 gola. Počinjemo, okej. Izvinite zbog ovog neke kretenčine koja smeje. Ovako, izvinite. Idemo ovdje. Da kupimo pek! Da uzmemo! Welcome pack. Hazard je ovdje izgleda najbolji. Open pack, ajde, neku karticu, bre.
Pardon. Izmijte. Ajde. Bar eto, koja glupost. Sve glupe. 70. Dobre su karte. Ti bre. Zovite obezbeđenje. Vidite. Idemo samo moj tim. Moj tim. Okay. Inače, aha. On je najbolji igrač. Imamo u starting 11. Uvijek sam bio loš, to znajte. Ovo igraš. Izvinite. Ćemo da... ovo će se biti za ovu epizodu. Ćao. Ćao sve.